na samom početku, dakle, pandemije, definitivno da je bio prisutan određeni onako šok i za nas odrasle i za srednjoškolce i za studente. E sada, s obzirom na uzrast srednjoškolski, njihova obrada informacija, sam doživljaj toga do čega dođu, to jest tih informacija je u principu drugačiji nego kod odraslih i kod srednjoškolaca. U početku smo svi, a posebno i oni, bili negde za te i takve informacije onako neselektivni, nego šta je stizalo mi smo upijali, da bi posle sa protokom vremena počeli negde da pravimo izbor koje su informacije više, koje su manje, da kažem, verodostojne, a samim tim nešto što sam i ja lično praktikovala ili preporučivala đacima, to je da upravo rade tu selekciju, to jest da biraju informacije kada, kako, da to bombardovanje raznoraznim, a pre svega, nažalost, neprijatnim informacijama bude dozirano, bude umereno. Definitivno postoji razlika, zato što su adolescenti ovaj uzrast u periodu razvoja tog formalno-operacionalnog mišljenja i onda postaju prosto u ovom periodu u odnosu na studente, oni razvijaju to kritičko mišljenje i ovaj, u tome je ta razlika. Tiče se i emotivnog razvoja da za adolescente se nekako informacije, bilo da su pozitivne ili negativne, pardon, one se lakše i više i brže lepe, za razliku od studenata gde, kažem, prisutno je određeno kritičko mišljenje i samim tim je i adekvatni izbor informacija.